Dobroveče i dobrodošli na redovnu tribinu Društva ljubitelja fantastike Lazar Komorčić i redovnu čitaonicu broj 98, koja se izgleda poslednji put održava online, s obzirom da mere u ovoj zemlji više ne postoje i posle izbora mislim da se svi vraćamo u domov. Tema ove 98. čitaonice je roman Kazuo Ishigura, meni neizgovorljivog imena. Klara i sunce. Tako je. Koji je jedan od najbolje prikazanih i najhajpovanijih, ne jedan od, nego ubedljivo najbolje prikazan roman u svim mainstream i žanovskim časopisima koji se bave književnošću prošle godine. Izašao je prošle, nekdo martu prošle godine. I sam Ishiguro je Nobelovac. I to je, su bili razlozi zbog čega smo uzeli da čitamo ovu knjigu. Takođe, ova knjiga je jedina za koju smo imali pitanje publike kad ćemo da pričamo o njoj. Kad mislim na pitanje publike, mislim na Milana Kodovića konkretno. Ćao Milana, ako nas gledaš. I evo došao je taj trenutak da popričamo o knjizi. Ja ću samo da se prebacim na sekund na Facebook, ako bude još neko pitanje, neki komentar, da mogu da odgovorim, prokomentarišemo ili šta god. A za to vreme, šta da kažem, Ishiguro Nobelovac, ovo mu je osmi roman, nije mu prvi pokušaj pisanja SF-a, zapravo ne računajući na, ja mislim, Remains of the Days, koji je dobio Bookera, onako svetsku slavu je stekao sa ekranizacijom Martine ove knjige Never Let Me Go i filma, film koji se pojavio i od tada, taj film, ja se izvinjam, sad pričam rade. Ajde neko nešto priča dok se ja snađem na Facebooku, jer Facebook prljavi standard. Pa da mogu da radim dve stvari isto vremeno, očigledno. I sad muk. Ko će da priča? Da, kaže. Da, to je. Dođe u ovo, šta ti je Facebooče? Dobro, jesmo čitali još nešto od Ishigura osim ovoga sada? Sam čitao onaj drugi nesrećni SF roman. Ne puštaj me nikad. Tako je. Ja ga se ne sećam, ako sam ga čitao, ne sećam se. Ja sam ga čitao i plakao i ne sećam se. I pitao sam se zašto su ovom ljudu dali Nobelovu nagradu. E to sam se ja pitala dok smo čitali Ostatke dana na faksu, apsolutno mi nije bilo jasno. Ja sam čitala ovog Zakopanog džina. I to je okej. Okay. Misliš bobičastog džina? Da. Pa ne, to je dobro zapravo, tematski je dobro i što sam duže razmišljala o tome, tematski mi je jako dobro leglo, prijelo mi je, ali čak sad, naročito kad imam sa čim da uporedim posle ovog romana, moram da priznam da mu je stil jako hladan, da je nekako strašno proračunat u tome. Nekako ne uspeva da dopre do mene, da me na taj način dirne i dotakne kako bi trebalo, s obzirom na to koliko mi je tema bila zanimljiva i, da kažem, za mene. Ona prva njegova knjiga o naučne fantastike boluje od one klasične, klasičnog problema pisaca koji se poduhvate da pišu žanra, a nisu pre toga praktično izgleda imali dodira sa, ajde da kažemo, najvećim delom korpusa žanrovske književnosti o kojem pišu. Tako da on onako, mislim, otkriva toplu vodu, znaš, ono, pristup koji je već hiljadu puta prežvarkan u naučnoj fantastici. Mislim, znaš, ono, sva žanrovska književnost u suštini je
na neki način nadograđivanje pisaca jedni na druge. Znaš, to suštinski, ako je već neko neku temu obradio u žanru i ta tema postala maltene kanonska, znaš, sada neko opet napiše levo ruku tame, mislim, onu temu iz leve ruke tame, niko živi ne bi na to pogledao. Jer bi, znaš, ono, s druge strane... Da, i ovdje ima tog otkrivanja tople vode, bukvalno. Tako da... I to ne tople, čak ni mlake, ono, jedva. Jedva mlake. Pa evo sad, evo kaže nam Anabela Knežević da obožava Klaru i da je srećom počitala hrvatski prevod. Da, Klara je već objavljena, mislim već odmah objavljena kod nas, ja mislim da je Dereta objavila. Klara je objavljena, da. Ja da Dereta je objavila. Ja mislim da jeste Dereta, da. Ja sam ušao u prodavnicu i kad sam vidio da košta 1500 dinara, ostavio sam je nazad, čekajući da inflacija odradi svoje, ne vredi, mislim. Ne vredi ni zbog prevoda. Ja sam pokušala kao i obično, pošto kad god imam mogućnost da... uporedim, ako postoji prevod, ja ga to redovno poredim. Ovdje je prevod, kako da kažem, ne samo da štuca, nego teško se prati. Postoje delovi gdje je, na primjer, u istom pasusu se skače s perfekta na aorist i obrnuto, što mnogo kida nit rečenice jednostavno. Dobro, ali ajde da budemo pošteni, ova knjiga nije laka za prevod. Mi smo je svi čitali na engleskom, Vaso je slušao na engleskom, pretpostavljam. Da, slušao sam i mogu reći da narator za ovu knjigu je izuzetno dobar. Lepo. Tako da ako neko bude još teo da sluša, mislim, knjiga nije nešto posebno, ali narator ume da menja i glasove za različite likove i jako je slušljiv što se toga tiče. To je uvek plus za audio knjige. Ono što sam hteo da kažem jeste da je namerno, čak i na engleskom rečenica ne teče baš najbolje. Opet kažem što je namerno, zato što je iz prvog lica... Narator je to takav kakav je, da. Narator je takav kakav je. Sad malo, ajde da kažem samo nešto... Ali opet, si moram ovo da pojasnim. Rečenica u prevodu se kida zbog stilskih izbora, a ne zbog prevoda, prevodioca zapravo, a ne zbog toga kakva je u originalu. U originalu, koliko god da je delimično neobičena njenim načinom posmatranja sveta, i to se redovno vidi iz rečenicu u rečenicu, ne postoji ta vrsta prekida koja postoji u prevodu. Ok, nisam gledao prevod, ne mogu da kažem, ali eto, ne sumnjam tebe. Dakle, aj samo ovako, znači, roman se dešava u nekoj relativno bliskoj budućnosti, neodređenoj, i naša protagonistkinja je VP, u prevodu, veštački prijatelj, AF, na engleskom. Meni je to bilo malo problem što sam stavno to AF čitao onako srengovsko AF. Znate na što mislim, jel? Da. Da. Pa mislim... Ali dobro, to je jedna stvar koju očigledno također nije mislio, ni to on obavezan da misli na šta je logično, šta je AF, je li? Na svetu u kome živi, ali dobro. Pa, okej. Čovjek ipak ima godina koliko ima i živi u, pretpostavljam, drugom okruženju od našeg internetskog. I Klara je veštački prijatelj koji je namenjen da bude prijatelj deci. Tinejdžerima. Ali ne možda i nužno ni to, pošto ima onaj moment kad kaže da zameni dete u nekom trenutku. Ne, nije to. Plot i ostalo. To je znači, drugo. Proizvođača tih androida, koji su s jedne strane čudno savršeni, s druge strane čudno nesavršeni. To ne znamo, izvini. To znamo samo po njoj. I ona je takva. Nemamo pojma kakvi su ostali.
Nemamo uvid ni u jednog drugog androida, osim delimično one njene koleginice iz izloga s početka, koja nam je samo zapravo spolja prikazana. Ne, ok, nego kad kažem čudno savršeno, mislim na fizički izgled. Da, ali se uvek prepoznaju. Znači, svi znaju da su oni roboti. E, a uopšte nismo došli do toga kako se oni tačno prepoznaju i šta rade. I kažem, da. Njihova funkcija je da budu... Ovo je očigledno jedan svet i to je jedna od tema kojom se Kašigurov bavi, a to je usamljenost i alijenacija ljudi. Znači, pričamo o svetu u kome znači, postoji tržišna potreba za androidima koji se... Koji će da prave društvo deci. Da. Zato što deca, te novije generacije, jer očito je ovo tek prvih nekoliko generacija tog tipa, da su deca lifted, odnosno genetski promenjena tako da budu dobri đaci i otprilike svi sede kod kuće i preko Zuma se spremaju za školu, odnosno to im je jedina škola, i ne druže se međusobno. Ne viđaju se međusobno. Deca u principu provode sve vreme sama i zato im je AF potreban. Izvini, ni to ne znamo. Ni to. Ono što jedino što znamo jeste da je to klasna stvar ko može da priušti za početak, očigledno taj genetski taj proces u kome se dete uzdiže i zapravo genetski modifikuje da bi bilo pametnije. Znamo da postoje i obične škole, ali to je opet pitanje ko može u njih da ide, ko ne može. E, ali koleđi zapravo ne primaju decu koju, znači to je sada pretpostavljam Amerika i Engleska, obična deca se školuju normalno, dok, kako se zove, ova genetski modifikovana deca imaju privatne tutore i sve, znači homeschooluju se zapravo da bi išli na koleđ, a koleđi primaju maltene isključivo samo tu decu. Tako je. Što znači da je, to je opet po meni jeftina aluzija na ovo sadašnje stvari u kome obrazovanje u Americi jako skupo i maltene samo, uslovno učeno samo, bogata deca mogu da idu na koleđ. Mislim, na univerzitet. Ali zanimljivo da iz knjige deluje da je to liftovanje zapravo jako rizičan proces. I pa da se vrlo često završava smrću. Ne, toliko često, sem u slučaju ove jedne porodice koja ima taj jedan povod. Što znači, s druge strane, hoću kažem, mi ne znamo i dalje da li se ta liftovana deca druže međusobno, jer mi vidimo Martina samo Josie, ne, mi vidimo samo nju koja je bolesna, koja fizički nije ne, u stanju. Ne, jeste, sve to jeste, ali sva ta deca, opominje se viđaju samo na tim interacting meetings ili kako se već zovu. Inače provode vreme na svojim tabletima i tako komuniciraju međusobno i sa tutorima, a počinju da se druže tek pred sam koleđ. Ova, kad knjiga počinje, ona ima koliko? 13-14 godina. 13,5 recimo godina. I tad se niko međusobno ne druži, osim na tim sastancima koji se održavaju jednom, na primjer, u 2 meseca ili već koliko. Kad se svi skupe na jednom mestu i uvek na nekom drugom mestu. Znači, njima je zato neophodno da imaju androida koji će da im pravi društvo. Iz nekog razloga, mada je i to potpuno suludi koncept, pošto s jedne strane to je predstavljeno kao taj android treba svom tinejdžeru da bude najbolji prijatelj i da se oni tako da druže kako se druže, a očito ova stoji pored frižidera i gleda u zatvorena vrata frižidera dok njena najbolja drugarica tinejdžerka radi nešto drugo. I to nikom nije čudno. Znači, taj nesklad između odnosa prema androidu, koji nije
kako da kažem, da se, ne znam, majka odnosi drugačije, da se kućna pomoćnica odnosi drugačije, da se dete odnosi drugačije. Samo dete se odnosi na drugačiji način u određenim situacijama prema tom androidu. Nekad kao prema pravoj, bez obzira. To se tačno vidi da je to uzus tog društva, da je kao, mislim, to je stvar. Očito je android je taj stvar. I to je to. Ja da kažem da je zapravo to se vidi u iskreno meni najboljem liku u ovoj knjizi, a to je Helena, mm-hmm. Rikijeva majka, mm-hmm. Koja dođe i pita je, a jesi, kako da se ophodim prema tebi, kao prema usisivaču ili prema osobi? Da, ali bukvalno tako. Ali s tim što ona pita i ona se zapravo u svim interakcijama kasnijim odnosi prema njoj onako kako su se, kažem, dogovorile. A ne da čas je usisivač, a čas je osoba. Jer to je mnogo bez veze. Dobro, pazi, imaš tu očigledan dijapazon i kako se druga deca odnose prema tim afovima. Ovi zostavili dotaciji. Zato što su, bože moj, dečaci u ranom pubertetu. Ova kad ih gleda na ulici, pa negde onaj jedan robot ide na par metara iza deteta, negde idu ruku pod ruku s decom. Znači, to je očigledno jako individualna stvar. I stvar društvenog dogovora između dece. Sve to stoji, ali opet to bi trebalo da bude malo nekako uređenije u tom nekom svetu u kom je to već uobičajeno. Tu mi malo škripi. I nema tu, znači... Kao da nije promišljeno dovoljno. Ti vidiš, recimo, to je jedna zanimljena stvar. Ja sam hteo da počitam sada, imam ovde spisak, postoje prosto ovaj agregati tih, kako se zove, tih ovih prikaza na netu. Mm-hmm. Ali me nešto gavobolja, zgad mu hvatio, no sad vremena pa nisam. Ali sam onako skimovo, ne znam, malo New Yorker, New York ovaj, Times Review i već ove ostale, gde jako često navode da je ta maglovitost, ta nepreciznost u kojoj Šiguro opisuje svoj svet kao prednost. To je izgovor pre. Evo što. Mislim, prosto meni to lično smeta, jer imamo opet, on je tako uzimao, znači mi imamo internet, oni deca svi koriste neke tablete koje se ne zovu tableti, ne zovu se telefoni, nego se zovu obonzi, ajde. Nebitno, shvataš, a ona, naš robot čita časopise, ali nigde nemamo televiziju, nigde nemamo internet van direktne komunikacije. Ljudi. I Klara nema nikakav pristup internetu. Klara nema pristup. Čemu se uopšte taj moment ni jednom trenutku ne problematizuje? Da, znači uopšte nije varijanta da ona dođe i kaže, ali ja mogu da sedem za kompjuter, da pročitam Wikipediju, da vidim sunce, šta radi. Gde spava sunce? Kako radi update? Nema, očito. Očito nema update. Taj to element sa tehnologijom samih tih veštačkih robota je po meni totalno bez veze. Jer ti roboti u jednom trenutku znaju gomilu stvari, u narednom trenutku ne znaju ništa. Mislim, ponašaju se kao... Da, upravo to je i meni najviše smetalo. Nesaglasnost, kako sam rekla, primitivnog magijskog mišljenja koje izražava Klara i koje je u potpunoj suprotnosti sa njenom osnovnom namenom. Ako ćemo da pravimo androida koji je dovoljno pametan, da pametnoj, ne samo pametnoj, nego genetski modifikovano pametnoj deci pravi društvo, da se druži sa njima i da im pomaže u njihovim obavezama, verovatno i školskim, što znamo da može. Ako Klara već ne pomaže Josie sa obavezama, pomaže Riku da se spremi za koleđ. Znači, ona uči također. Da, ali istovremeno ispoljava to apsolutno primitivno magijsko mišljenje, ako ustanem na levu nogu, nešto to loše će mi se desiti. Potpuno suludo. Mislim, nema, meni to je problem što na stranu jedan od retkih
polu negativnih prikaza, a ovoga je bio u Lokusu. Jeli, koji je... O, nije knjiga za žanrovske čitače, izgleda. Pa ne, ovo definitivno nije knjiga za žanrovske čitaoce i kako se zove, i ljudi su pokomentarisali taj moment u kome ti SF delovi zapravo apsolutno ne funkcionišu. Mm. Ali ono što je meni problem, što ne funkcionišu ni ovi ne SF delovi. Znači, iskreno, postoji jedan jedini segment knjige koji mi je stvarno dobar, a to je ona scena ispred pozorišta. Mm. Kada se smenjuju razgovori, kada posto vidimo malo kako izgleda taj svet više, i to je dobro napisano. Ovo sve ostalo, uključujući i ovu kasnu moment. Znači, mnogi ovi prikazi insistiraju da je ovo klimatološka. Mislim, ne. Ne znam, ja nisam videla tu varijantu. To je, i sad hoću kažem, znači čitam knjigu i stalno se nadam da ću, da li je problem u meni što ja ne vidim šta su ti sirni književni kritičari videli u knjizi, ali ja vidim samo jeftine metafore. A stvarno najjeftinije, najpovršnije, najprvoloptaške metafore. Do onog na kraju koji je, mislim, kad kaže... život nije, mislim, ljubav je sve vreme u nama, mislim, to je... A dobro, to... Jedini element koji ja ovdje vidim, nikakvu klimatsku, ja vidim samo religijski element, kako u ljudima koji ne znaju ništa, što se totalno ne uklapa, nastaje religija. Počeći sa verovanjem u sunce. To je element koji sam ja zapazio. I da je to... Mislim, i po imenu. Dobro, to na individualnom planu, možda kod nje same, ali ovo što Bojan kaže za celo društvo i za ceo svet koji nas okružuje, nema toliko naznaka bilo kakvih klimatoloških promjena. Postoji ta varijanta, lepo rečena, da ljudi gube poslove zbog veštačke, odnosno ne zbog veštačke inteligencije, gube poslove zato što ih roboti malte ne zamenjuju. Jozin otac je izgubio posao zato što je zamenjen mašinama. Ali pri čemu je on inženjer? Znači, on nije radnik u fabrici. Nije fizički radnik, nije ono kao manuelni radnik, ne upravlja trakom, nego smišlja tu istu traku. Ja sam možda propustio, ja nisam čuo da je on izgubio zbog robota. Mislim, ima ono ispred kad se ona žali kao zamenili su nas ona što radi u pozorištu, ali nisam ja skapirao da je njen otac, Jozin otac, kad se voze na onaj vodopad majka i Klara, ona pokaže neki kompleks fabrički sa strane i objasni da je tu Jozin otac radio, da su je zbog toga doselili u taj kraj uopšte i da je, iako je bio maltene genij u svom poslu i već šta ne, u jednom trenutku došlo do zamene svih radnika koji su... Da, ali ja se mislim da su rekli da su zamenili sa robotima, samo da je bila zamena. Mašinama, u svakom slučaju mašinama, nisu im potrebni ljudi. Zbog toga očito to društvo na neki način propada u tom smislu da mi posle imamo nastavak te njegove priče koji živi u komuni koja se naoružava protiv drugih komuna. Mislim, očito je nezaposlenost jako velika, očito je, postoje, šta znam, ratovi bandi ili već šta. Postoji i još jedan detalj, da kad se oni voze ka gradu i ulaze u grad, pre nego što stignu do centra i do tamo mesta gde su krenuli, prolaze kroz neka predgrađa gde je većina radnji potpuno zamandaljena. Znači, ima daske na vratima i precrtane prozore, odnosno ono. Znači, totalni ekonomski kolaps u svetu. Neka recesija, definitivno.
Ali to mi nigde nije povezano sa klimatskim promenama. Pa ne, jedina varijanta, ajde da kažemo, klimatološka jeste ova njena opet religiozna ideja da treba da uništi mašinu koja izaziva zagađenje. Da, ali to je još onaj, još jedan od onih primjera koliko ona ništa bukvalno ne zna. Jer ta mašina koja očito, pretpostavljam, onda kad smo je prvi put sreli, da, sređuje rupe na kolovozu, menja asfalt, nešto. Znači, nešto što viđemo malte ne svaki drugi dan na bilo kojoj ulici. U Beogradu, da. U Beogradu se rupe drugačije popunjavaju čarobnim štapićima. I njeno potpuno nepoznavanje šta je uopšte to, čemu služi, kako radi. Njeno verovanje da postoji ta jedna jedina mašina koja je protivnik sunca. Evo sad ću mići samo da odem i potpuno da spojerajušim knjigu ovih par slušalaca što nas prate. Ne, nemam nameru nikako da je čitam. Ne ti, nego kažem ovim ako neko drugi pati. Dakle, 2/3 knjige ti čitaš i nije ti jasno o čemu je. Znači imaš tog androida koji je zapravo fizički kao 13-godišnje dete. To tek isto shvatimo u nekom trenutku. Kasnije, da. Da, zapravo kad ovaj krene da nosi Rick, nju, kad shvatimo da ona mala, nije velika. I ona se druži sa tim detetom koje je genetski modifikovano i koje zbog te modifikacije određen procenat dece se smrtno razboli. Nigde se ne navodi kakva je to bolest, šta je samo da je ta bolest posredica te genetske modifikacije. Njena starija sestra čak umrla od toga. Znači imala je sestru odavde. I sad ti čitaš tako, i tek negde na drugoj, kad počne poslednja trećina knjige, shvatimo da pošto Mara umire sve vreme, njena majka angažovala lika koji mapira dete da bi napravio custom robota koji će da bude njeno dete kad dete umre. Ali pazi, to je toliko bilo očigledno, maltene očigledno od samog početka, da čak ni to nije nikakvo otkrovenje bilo kad je došlo dotle. Jeste konkretan način kako je ona smislila to da izvede, ali tačno znamo, znači u prvom poglavlju, kad majka zajedno s čerkom uđe u prodavnicu, čerka je izabrala ovog konkretnog androida, majka je ovako gleda i kaže, ajde sad mi pokaži da li ti zaista možeš da kao posmatraš kako treba i da primećuješ stvari kako treba, imitiraj mi moju ćerku kako hoda. Istog trenutka znaš. Da ti krenđe. Da. Istog trenutka znaš da misli da je za meni. A druga stvar koja nam vozi knjigu jeste to njeno primitivno realizmo. Ona radi, oni se zapravo pune na sunce. Solarnom energijom. Da, što je malo okej, nemaju nikakve baterije. I ona robotica, jer nam ima sve vreme... To su ti klimatske promjene što su pročitali ovi... Pa, nema, ali ona ima... Ona je gledala, ona stoji i sede u izrugu i gleda kako nekog beskućnika koji je ona mislila da je umro, obasjalo sunce i beskućnik i njegov pas ustali iz mrtvih. I ona sad sve vreme misli da ako sunce obasija ovu devojčicu koja umire na svoj specijalni način, da će devojčica da ozdravi. I u principu veći deo knjige ona ide ona iz sobe kroz pozor gleda zapad i sunce do nekog ambara tamo i tamo zalazi. I ona tamo misle da u ambaru sunce spava. Pošto je to logično. I onda ona ima svoj test da ona ode do ambara i tamo sklopi pogodbu sa suncem, gde će ona da žrtvuje svog prvorođena, ona da uništi mašinu koja postavlja asfalt, a da sunce ostavi dete. I onda ona uništi mašinu koja
na izuzetno besmislen način uništi mašinu koja postavlja građevinsku mašinu zapravo, da bi ona shvatila da to nije jedina građevinska mašina u gradu. Ali, naše sunce, pošto je dobri bog, blagonaklon, obasija se na svoj specijalni način to dete i dete ozdravi. Mislim da Mićin izraz lice govori sve. Meni je, ja imam transfer blama, verujte mi. Sada po ovo pričam. I onda je sad idem do dela koji mene stvarno iznervirao na kraju. Sve ovo mi je bilo negde manje više podnošljivom problemu, što je blago dosadno. Sem, kažem, onog dela kada odu u grad, kada su tu Rik i Helena i onaj razgovor Helene sa bivšim ljubavnikom mi je najljudskiji mogući u celoj knjizi i to mi je u suštini bilo dobro. Jeste kad oni, pošto je dete ozdravilo, oni shvate da više nema potrebe da robotica postane dete. A nju su pitali par puta da li bi ti mogla, da li si ti dovoljno dobro posmatrala dete, da bi ti mogla da postaneš ona kad dete umre. I ona je rekla da, definitivno. Jer, sve ću ja da naučim. I pokrete, i fizički, zapravo, i psihički sve. Jer taj lik koji pravi robota, custom robota, on tvrdi da duša Android ne postoji, nego da može da se sve, da se ljudsko biće, da može da se, zapravo nema ništa. Ništa unikatno u jednom čoveku. Čini mi se da bi Cepter Lampa tamo dosta para namlatio, Filip Cepter, a? Da. Oživi sve tamo, jednog po jednog, a? Pazi koliko je to besmisleno isto. Oni prave, znači, custom androida, apsolutno po svakoj meri koja odgovara ovom živom umirućem detetu. Da, u trenutku kad dete umre, Klara koja je posmatrala njeno ponašanje, izgovor, način razmišljanja i ostalo, bude učitana u tog novog androida i čovjek ubeđuje Josinu majku da će ona moći da je voli apsolutno na isti način kao svoju rođenu ćerku, koja je tad već mrtva, zato što ne postoji ništa što ne može da se produži. Znači svaki čovjek, svaki život jednostavno može da se produži na takav način. Ali navodno to je već jednom pokušano sa prethodnom ćerkom i to nije uspelo iz nekog razloga. To nije uspelo, pa zato što nisu imali Klaru ovakvu, kao koja može toliko da nauči dete da je prebace, a drugo nisu ni koliko sam ja shvatila ni radili ovako temeljno Android. Ali čekaj, samo izvini, moram još nešto da dodam. Jednu stvar, mislim, najosnovnija, najlogičnija stvar koja ti odmah pada u oči. Android, kao što vidimo kod Klare, nit jede, nit pije, nit bilo šta. Ti ne možeš da imitiraš živo biće. Idealno dete, Jelena, idealno dete. Idealno dete za što da jede i ne pije. Ne moraš da kupuješ toleću jer neće da poraste. Znači. Ne raste. Suludo je. Čak u jednom trenutku kad kažu ona nema receptore za miris. A možete li da zamislite mučenog Stanislava Lema da je morao da čita nešto ovako? Ja mislim bi se on prevrnuo u grobu jadan. Prevrće se, garantujem. Čekaj samo odavde. I okej, dete ozdravi čudom. Čudesno ozdravi kad ga je sunce obeselo. I dete poraste, ode na koleđ i ovi zatvore Klaru u ostavu, pošto je usisivač, jebi ga, i ode u trenutku je baci, pošto je usisivač. I sad Klara nam je na džubištu, Martene, u nekoj negde. Na otpadu, na otpadu. Bukvalno. Među ostalim monokol. I kablovima i... I imamo ničim izazvan jednu konverzaciju, gde nam Klara da objašnjenje zapravo knjige, koje je, ja mislim da Koeljo nema tako banalno. Slušaj, znači sad ide pitanje, pa dobro, da li si ti mogla da postaneš to dete? Ona kaže, tad sam mislila da sam mogla, ali sam sad shvatila, nisam. Jer možda ljudi nemaju nikakno nešto u sebi, ali ljubav koju drugi osjećaju ka njima, to je ono što ti nije jedinstvenim. I ti kažeš, brate. Mislim,
iskreno, iskreno, možda sam ja previše ciničan, možda sam previše... Nije ovo, za, ovo nije za, za, za čitaoce SF-a, ni pošto... Ne, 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 ali, pa, ali iskreno... Kako mali Đoki se zamišlja SF. E, ali opet, mnogo ozbiljnih ljudi ovo doživljaju. Sad ja ne želim da ni podaštavam sve te ljude. Iskreno. Ali zato što je pisao Ishiguro, da je napisao neki random, niko ne bi obratio pažnju na ovo. Apsolutno niko ne bi obratio pažnju. Pa verovatno. Mislim, ja nemam drugo objašnjenje. Mislim, jer ovo će da čitaju ljudi koji čitaju Ishiguro i čitaju Nobelovce i šta god, i onda će reći, wow, on je tako pametan i šta je on smislio, znaš. Kakav uvid u ljudsku prirodu. Ali Sanja, ja ne znam, evo, čitali smo u posljednji godinu dve nekoliko književnosti koje se bave fantastikom i narodom. Evo sad, recimo, ako ja uporedim ovaj roman, doduše i najpoznatiji roman, možda nije isto, možda treba Remains of the Day ili nešto drugo da poredim, ali ne znam, pao mi na pamet ovaj Ruždi sa satanskim stihovima, koga smo čitali i pričali u čitaonici o tome. Meni nije jasno kako Ishiguro dobio Nobela, a Ruždi nije. To su tako neuporedive su knjige. U svakom pogledu. I strašno, mislim... A dobro, nije ovo najgore što smo čitali. Meksički gotik je bio gore. Znači, meksički gotik je bolje od ovog. Bolje je, definitivno bolje. Ne, meksički gotik zapravo... Dobio ovaj za meksički gotik možda ovu nagradu. Gotik se uopšte ne pretvara da je nešto što nije. Pošteno je... To je gotski roman smješten u Meksiku. Sam pečurkam. Bukvalno. Naslov ti kaže šta je. Sam pečurkam. Odlično. Ne, ne, čitali smo gore stvari, rarno, gore stvari je ona Lady Astronaut, na primjer. Joj. Mislim, ima gore stvari. Da ne pominjemo veganske krofne u ptičicama. Okej. Dobro, imali smo i Charlie Jane Anders, smo čitali. A Uprooted. Mada to se opet ne pretvara šta je. Ali dobro, meni nije lego, ali ne pretvara se da nije nešto što jest. Ili da je šta god. Ali loše. Jest. Ne pretvara se, ne mora se pretvara, ali loše. Ja samo ne znam da li mi ovo gore od momentu. Nije Uprooted loše, Jelena. Slušaj šta pričaju, nije Naomi Novik loša. Ne bre, ne Naomi Novik. Naomi Novik nije loša. Ja sam, meni je Tijana mi dala kad sam bio bolestan da čitam onaj... I produžila ti bolest. I nije, mogao sam da čitam, onu Snežnu kraljicu, ono... Spinning Silver. Yes. Lepo, to je divna knjiga. To je lepa knjiga. Pa i ovaj ja koji ne čitam fantastiku, to je onako, baš mi je onako prilo lepo. Lepo da čitaš, čoveče, baš lepo. Mislim, posemitska bajka, ali bajka. Pa dobro sad, ajde. Svi Sloveni su negativni likovi, ali to je sad popularno. Žena je ubola trend. Pa šta ćeš, nije ni znala da šta će. E, tako da, ne znam, ja sam prilično razočaran. Ne SF delom, stvarno sam očekivao... Izvini, zašto si razočaran? Da li si razočaran zato što si očekivao nešto više? A zašto si očekivao nešto više? Vidi ovako, ovo mi nije prvi rodeo što kažu ljudi, u smislu da se dohvatim nekog pisca koji ne piše i ne čita SF, koji tako je potušen, imao neku ideju kako bi mogo da... kako je smislio originalno nešto. Ali očekivao sam književno bolje, očekivao sam dublje slike. Nisam očekivao ovu da bude ovako plitko. Jeste imali na čitonici Anu Tokarčuk? Olgu Tokarčuk? Ne. Ona je isto Nobelovac. Pa sad nisam siguran da li Nobelova nagrada najbolja preporuka za nas. Ja bih preporučio da na primjer nešto od toga uzmete. To bi bilo onako zanimljivo videti za jedno 6 meseci, na primjer, uporediti ta dva Nobelovca. Ona ima fantastike. Jel znaš šta? Stoji jedna stvar. Opet kažem, mi da pobegnemo iz samih sebe ne možemo,
u smislu, mi smo ipak žanrovska čitaonica i žanrovski čitaoci sa, svi sa pozamišljenim iskustvom u čitanju žanra. E, ovo ima žanra, baš ima žanra. Ne, pričam ti sad o Ishiguro. I onda... Ne može, pa ja, to je onaj, to je moj problem, ja sam on onoga, kako onaj mučenik, ovaj, znaš, ono, čim ti uđeš, uđe nežanrovski pisac koji nije, stvarno nije čitao žanr i nije, znaš, ono, stvarno uzme da neke banalnosti, neke potpuno poznate stvari, znaš, prikazuje, njemu to sad ono, fantastično, on je otkrio nešto novo, pročitavši jednog ili dva žanrovska pisca i onda ti, kao kažem, onda smuči ti se život da to čitaš, mislim. Što kaže Tijana na u ovom prikazu, kaže, čekaj samo da Ajde, Tijana nam, nažalost, nema, Tijana je to lepo. Sažela. Kazuo Ishiguro definitivno zajedno sa Georgeom Saundersom ide na moju ličnu listu ljudi kojima treba zabraniti da pišu SF. Slažem. Kaže, baš kao i njegov prethodni pokušaj u ovom žanru, ne daj mi nikada da odem, ovo je u suštini SF za ljude koji ga nikada nisu čitali, a deluje i kada ga ni autor nije čitao. S jedne strane, to bi moglo ponuditi neki svež pristup i oslobođenost od klišeja, a sa druge strane, moglo bi da se pretvori u srećno nobelovsko otkrivanje tople vode. I upravo ovo drugo se i desilo. Ishiguro smrtno ozbiljno prolazi prve koračiće u razvoju ideje o androidima koji su pisci od Čakpeka preko Asimova do, ne znam, na primjer, Tukaja, smislili, razvijali, podrivali, izvrtali na opačke poslednjih stotina godina. Mislim, upravo je to, ja mislim, ono glavno što je... Njemu je zabavno, on vidi nešto novo. Ljudi koji ga čitaju u akademskim krugovima koji nisu čitali Jaceka Dukaja ili ne znaš, neke... Prizvali smo Tijanu. Evo, magično. Evo je. Da, vidiš kako to ti je. Znači, pa ništa, sljedeći put treba da kreneš da citiraš Tijanu ovaj odmah. Ona se pojavi, je li tako? A vidi, opet kažem kad ti... Kad izađe iz japanskog trešnje, Kažem ti, znači, meni je bio, ja sam seo i, što kažem, napisao svoj Goodreads review i stavio sam život, šta život nije reka. Jer to je ono što meni smeta, mogu da mu opustim naivnost kad su pogledi SF tropi. Znači, mogu, stvarno nisam, nadam se, toliko... poobuče da ne mogu da čitam van SF-a i van stvari. Ali, kažem, ova varijanta, ljubav je ta koja nas čini jedinstvenim. O te plitke aluzije na klasnu podelu, na usamljenost, znači, to su sve teme koje, pri čemu ništa od svega toga on nije izveo do kraja. Dobro, to je moderno da ne izvodi do kraja, da ostavlja, znaš, to mogu da razumem, mislim, to je, kako da kažem, to se ceni u književnim krugovima, da ti ostanu ti repovi sa strane, pa sad ti učitao i šta hoćeš, pa, znaš, taj deo može da se razume, ali mislim, znaš, logika, osnovna logika ne može. Da, ali meni se ovo podsjeća na kako Džar Džar Abrams producira i režira. Znači, ja bi tu povukao paralelu. I on je isto ultra popularan i sve, a pravi se nešto tako, eto. Ništa posebno. A nije, pazi, Adams radi nešto potpuno drugačije. On je čovek koji dolazi iz žanra i koji pravi proizvode koji su samo remix gomile tropa i klišeja upakovanih malo drugačije. A poznati nos i radi na nostalgiju. To radi on. Znači, bavi se drugom. A Ishiguro baš ima potpuno pristup da dolazi u žanr van žanra, ovo što je Mića zapravo rekao, i dobijamo šta smo Da se, mislim, koliko ja znam, u poslednje vreme su svi, što smo pričali o tome da hoće da čita, ko neće da čita ovu knjigu unapred, jeli? Mnogo su se
svoje mišljenje zasnivali na to, upravo na tome da sam Ishiguro odbija da prizna da piše SF. Da čak i ova knjiga nije SF. Što je stav, pa šta znam kako ono bi reče, odgonetanje dubokih tajni ljudskog postojanja, ovo ono, nije žanr. Pa to je SF. Evo čekaj da iscitiram. Molim znači, ti citiraj. Odgonetanje nekih od fundamentalnih egzistencijalnih pitanja koje se povraće, ko se čita njegov opus kao što su suština ljudskosti, ljubavi, smrtnosti i odnosa između čoveka i tehnologije. Lepo. Tomu odgonetanje divno ide, očito. Mislim, ako je stav... Ako je stav samog pisca da ovo, ovaj roman, nije SF, nego jednostavno odbija da prihvati da to može tako da se karakteriše. Da, on je iznad toga, da. On je iznad i fantastike, koliko vidim. Da, to je prilično razumljivo, s obzirom da je on čovjek 54. godište i da je svoju mladost poživeo i formativne godine u onom trenutku kada je SF bio maltene najprokaženiji. Miće mnogo to bolje zna od mene. Ostalo. I sad, pazi, neki od tih pisaca koji nisu pisali SF su se u posljednje godine predomislili. Recimo, Margaret Atwood je prihvatila da piše SF. Dobro, ona je, mislim, kao kažem, ona je žanrovski ipak obučena žena, mislim. E, ali ona je isto pričala da ne piše SF. Ali se iz njenih knjiga vidi da je ona to čitala, mislim. Pa ne, ona... jeste i pazi. To da, to je drugo. Ne, kažem ti, povedem ti samo u tom smislu javnog deklarisanja. Da. E sad, što se tiče ovog, ja opet vidim, recimo, na Tor, da komu je izašao odušenjen prikaz ovoga, što je opet ona jedna varijanta gde je SF fandom željan prihvatanja... Afirmacije zapravo, i gde se svojata svaka knjiga koja je, može da bude SF kao što je ova, na primer, kao što je Krala li sunce. Znaš, i onda smo dobili, kažem, da je jedan od retkih, uslovno rečeno negativnih, kako oni to zovu, mixed review, gde su ispljuvali ovaj SF zapravo u Okusu, koji je ozbiljan časopis. I neko ozbiljan je to, mislim, ozbiljan časopis. Žanrovski časopis, klasičan. Izvini? Klasičan žanrovski, ono, review, ne možda... Pa da, ali hoću da kažem koji očigledno nije imao tu potrebu da se... Da, pa nema, da oni ljudi postoje 50 godina, nema potrebe da se dokazuje šta će. E, ali postoji ta jedna tendencija jako dugo u fandomu da kad se pojavi nešto što je ovako, što dolazi iz književnosti, a ima odlik SF-a, da se to prihvata onako da, i da se nuna i da se ljubi i da se veliča prosto zato što da bi dokazali da SF nije niže žanru, da. Eto. Ne znam, ti jedna, imaš nešto, mi u principu sve vreme pljuckamo knjigu. Nema ti jedna ništa da kaže, došla da nam sluša. Njoj izgleda ne radi ovaj mikrofon. Ne, tu sam ja, samo ne mogu sad bogno kako da učestvujem, ali rekla bih da smo dosta ujedinjeni. Ne znam da li sam nešto propustila u prvih sat vremena. Isto je bilo ovako i prvi sat vremena. Nisam čula ni jednu stvar sa kojom se nisam složila. Tako da što se mene tiče, to je to. Pa kažem, ja sam samo u jednom trenutku naveo eto da se meni jedan deo knjige topao baš, a to je i da mi je Helena najbolji lik, majka Rikijeva, i da mi se dopao onaj deo, ona scena ispred pozorišta. Da, nismo pomenuli, tu se mi nešto nismo složili kad smo razgovarali. Ja sam u nekom trenutku pomislila da je možda ovo Klarino magijsko razmišljanje, jeli,
posljedica toga da je ona... Religijsko. Pa nije čak ni bukvalno je magijsko. Pa ne, ali rani začeci religije. Mislim, u tom a dobro, okej, okay, ne, ajde, nebitno. Znači, nje, taj je način razmišljenja. Da možda potiče od toga što je ona defektan model u smislu da ona gličuje, što smo vidjeli u načinu na koji ona posmatra svet oko sebe. Sad Bojan kaže da je to posljedica njene nedovoljne procesorske moći. Ja se ne slažem, jer ona ima apsolutno dovoljnu procesorsku moć za sve ostalo, ali se njeni gličovi u vidnom polju javljaju najčešće u nekom trenutku emotivne nesigurnosti, kad se osjeća ugroženo, kad se osjeća uplašeno, kad je, znači, psihološki, da kažem, njoj dolazi do tog gliča gdje joj se vidno polje deli u delove. Ne, ali ako pričaš o boksi, što pominješ, kotke, ne, to je njegovo shvatanje kako obrada slike radi. Zato što vrlo često ti kad nekog obrađuje sliku, prikazuju se određeni boksovi na kojima AI neki prepoznaje predmet. Vaso, ali, sve to stoji, ali ona kao android ne bi smela to da vidi u tom smislu. A ne, ona ja mislim, ona ja mora da dobije posljednji taj ovaj, proizvod tog procesa. Ne, ja mislim da on sa time pokušava čitaocu da objasni na koji način ona vidi svet, u smislu da ona vidi svet preko određenih grupa slika. Što nema nikakve smisla za veštačku inteligenciju koja radi na nivou neuralne mreže, koja zapravo ne vidi nikakve boksove. Ali sa stanovišta pisca, on misli da ti boksovi su način kako veštačka inteligencija prepoznaje predmet. Ne, ja mislim da nije tako jer se to ne dešava stalno i njeno vidno polje nije uvek podeljeno u boksove, nego samo u određenim trenucima. I kad god se ona osjeća ili uplašeno, ili ugroženo, ili se desi nešto, njoj se taj vid poremeti. I nije, meni nije, to... Ja mislim da je pisač želio kaže da ona tako generalno vidi. Da, ja se ne slažem ni sa jednom ni sa drugim. Evo, kaže nam Anabel da roman nije o androidima, roman je o ljubavi. Da. Šta da, je roman? Roman kaže nije o androidima, roman je o ljubavi. O ljubavi? No. Pa dobro, ajde Miću, ti ne znaš, nisi čitao. ne, ljubav. To je ljubav, to se voli. Dobro, nema niko ništa da kaže na ovo da je roman o ljubavi. I ima tu ljubavi negdje? Ne, ima dosta, pazi. Znači ima, ali opet, znači da, to jeste situacija, mislim, da, nismo pričali o tome, sem ono kad sam prepričavao roman. Jeste varijanta šta radiš, dete ti umire. Mislim, između ostalog, dete koje voliš. Dete da, ja ne očekujem, ja ne vidim ni u tom segmentu da knjiga funkcioniše. Jer roditelji kome dete umire, ako je odustao od deteta, možda će otići na neku drugu stranu, ali ta majka ne deluje da je odustala od deteta. Ja ne vidim kako bi ona išla ka tome da napravi kopiju androida. Nije odustala. To je sramka. To je sramka za koju se žena hvata. Mislim, što je, ja mogu da razumem, kao, ajde kažem, kao roditelj u principu. Ne, to je apsolutno razumljivo, to nije uopšte čudno, ali i meni je i to bilo, kako ja kažem, malo jeftino, jer logično je da će roditelj učiniti sve da može, da mu dete preživi i da preživi ta ljubav neka. Mislim, sad imamo drugu varijantu, da li možemo da potumačimo da je Klara ta koja pruža bezuslovnu ljubav. Što je opet varijanta jer ona je programirana da bude nesebična, da bude
ovaj, kako se zove. Kaže nam Anabela da ako gledamo roman samo kao SF, mnogo gubimo da je roman i o veri. Pa evo, to kažem sve vreme, boli nas loš SF, ali mene u principu boli i to što je i ta vera i ljubav su dosta plitko i prvoloptaški. Šta kažeš? I nada, vera, ljubav, nada. Mislim sve, ali buskvalno ima sve. Da, ima i veru, ima i ljubav, ima i nada. Ima svega to. Stoji. Ali... A to... taj izbor koji nam je prikazan, to što kažeš prvo loptaški, ja kažem jeftino, treba da te radi ljubav roditelja prema deci. Mene, iako sam roditelj, nije radila na taj način na koji je autor možda mislio da bi trebalo. Nekako mi nije leglo. Ne znam, ja sam primetio da otkad sam dobio decu, da sam poprično mnogo osjetljiviji na romane u kojima deca umiru i ostalo. I sad stoji ovde, on jeste s jedne strane hladan nekako, iako priča o ovim emotivnim stvarima, i možda zbog toga prosto nismo mu poverovali. Evo kaže Anabela, ona se osetila toplo ovaj, posle, mislim čitam komentare, jel? Toplo posle čitanja romana, mislim da je recimo da sam video još nekoliko mišljenja koji su tako. Ne, recimo ja sam se iznervirao sa onom ljubavnjom na kraju. Meni je to na nivou, ne znam, nije čak i Oblak u Bermudama, to je aforizam jedan i potpuno sam se osjećao razočarano zašto sam čitao 300 strana da bi mi to rekao. To je mogo da se kaže, to što je rekao o ljubavi, ja mislim da je konkretno na kraju je mogo da se kaže jednom kratkom priču. Ako je baš to hteo da kaže. A s druge strane, iskoristio je roman da nam da piše i o, kažem, klasnoj podeli, i o prijateljstvu, i o ljudskoj usamljenosti. Odnos sa tehnologijom ja ovde ne vidim nešto. A nije mislim, razrađen, postoji, ali nije razrađen. Mislim, apsolutno mi nešto, ovaj, mislim, mi svi koristimo tehnologiju na istom nivou, kao i sve, znači nikom nije telefon najbolji prijatelj. Mislim, ili usisivač ili ostalo, ja ne vidim zašto bi ove androidi nešto tu drastično... Ali i tu je problem, mislim, ako treba da postane taj android najbolji prijatelj, ne možeš posle da očekuješ da je taj android samo bače. Mislim, za neko ko se emotivno vezao. Možeš. Pa da, možeš. Zato što je očito njima rok trajanja 5-6 godina maksimalno onoliko koliko je dete u pubertetu. Jer pa da, ona kaže na kraju... U takvom društvu. Pa majka na kraju nije dozvolila da je rastave i ne znam, iščeprkaju već šta bi mogli, nego je rekla da Klara zaslužuje slow fade. Njen slow fade. Da. Svi odu taj slow fade. I ona sedi na deponiji i u principu... I polako gubi procesorsku moć. Jedino može glavu da pomela na kraju. A i gubi procesorsku moć u tom smislu da joj se prepliću u spomene, više to ne može baš da razdvoji kako treba, znači očito umire na neki način. I to je kao bolje nego da je rastave i da je ovaj recikliraju i tako dalje. Ja negde mogu da povežem tu paralelu u kome ti imaš svog, kao malo dete, imaš svog najboljeg prijatelja koji je nasumično prišana igračka, nebitno, imaš svog Medu i Medu vucaraš i ne puštaš kao mnoga deta, spavaš, kupaš se s njim, nosiš ga svuda i onda u jednom trenutku prerasteš svog najboljeg prijatelja. I on ostane na polici. Pa da, ali ti nemaš Medu u svojim tinejdžerskim godinama. Mislim, ta deca koja imaju Medu nemaju... Kako ko? Izvini, ja još uvek imam Snoopy-a koliko sam dobila u osnovnoj školi. Eno ga kod mene. Ali, mislim, prešao okean sa mnom. Hoću reći, takav način vezivanja se dogodi ranije. Znači, pričamo o vezivanju tokom puberteta. Pa dobro, sad... Pa da li, ali zato je izabran android. Bukvalno je zato izabran android. Ne može dete od 13 godina da se na isti način poveže s plišanim medom ko što može sa osobom koja ima lice, izraz lica i sve. Da, ali u tim godinama kad se povežeš emotivno sa nečim, ne verujem
mislim, ako si uspješ da se povežeš. Ne verujem da to možeš, samo... E, ali pazi, ne možemo mi, opet vas, ovo je jedno specifično društvo koje je možda negde na tragu, koje može da eventualno sigurno vidi u nekim klasno višim ešalonima britanskog društva. To je ona hladnoća, ne znam, recimo, Jelena i ja smo gledali skoro neke skandinavske serije, gde su ljudi nama neshvatljivo hladni jedni prema drugima. I to je ta jedna varijanta koju mi ovde na Balkanu konkretno, ajde kažem, i široj Južnoj Evropi, prosto neshvatljiva. I ti ne možeš da shvatiš tu, i to je jedna od tema, znači usamljenost te dece. Ta jadna Josie nema nikoga. Ima ovog lika koji ga ima samo zato što je slučajno živi tu pored njih. U principu. Da ne živi tu pored njih, ne bi imala ni njega. Da li sa takvom usamljenošću dogodilo bi se veće povezivanje sa nekim? Mislim, sa tim sredim. Sa Klarom. Da. Pa da, ali ona se zaista povezala. Stoji tu još jedna stvar. I onda, posle takve povezanosti, kao, ok, ja sad idem na drugu stranu. Ali to je... Nema čak ni da je otišla tamo, pa da je to vremenom nestala ta povezanost zbog daljine i zbog nesusreta. Ali ona od početka zna da dobija androida za sledećih 5 godina maksimalno. Ona od početka je svesna toga da će taj android jednostavno da izađe iz njenog života onog trenutka kada ona napuni 18 godina, recimo. E, a imajte na umu da je android iPhone. Android je najnoviji iPhone. Mislim, to je takođe jedan od obeležja toga da ti možeš da priuštiš sebi androida. I od deca često, kao što smo videli kod one male i kod roditelja, idu i kupuju najnoviji model, neće da kupe iPhone, ne znam, 11, nego kupuju iPhone 13. Mislim, ne kupuju B2 Klaru, nego će da kupe B3. Mada ja iskreno moram priznati da bih više volao da je Roman iz ugla B3. Oni deluju nekako... Da, rekli su da su... Deluju bistrije. Ja mogu da pitam nešto? Da, da. Ne znam da li ste to možda pominjali, ali u onoj sceni kada dolaze druga deca, onaj dečko koji je agresivan prema Klari i koji priča o tome kako treba baciti veštački prijatelj, on zapravo ima sve vreme upravo plišanu igračku o kakvoj smo malo čas govorili. I prema njoj je onako zaštitnički nastrojen do krajnje mere. Tu se baš primeti neka infantilna regresija. Jeste. U odnosu na Josie, u odnosu na ostalu decu, i to je njegova slaba tačka. I to je, recimo, meni bilo baš lepo uhvaćeno način na koji može da se u takvom društvu neke stvari ne prevaziđu, da ostanu naprosto nerazvijene, kao što je ta potreba za plišanom igračkom. Tako da ne možemo baš da uporedimo plišanu igračku i Klaru, jer kao Klara je već neki viši stepen socijalizacije u tom društvu. To je u ovoj knjizi u kojoj je inače prepuno raznih logičkih praznina, ipak nekako, mislim, bolje izvedeno. Da. Taj moment. Da, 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 definitivno, definitivno. Pa to kažem, mislim, i taj peto... Ako je veći stepen socijalizacije, očekivao bi veće vezivanje. Mislim, ne deluje mi da... Ali... Da, mislim... Ali mi možemo da prihvatimo čak negde se vidi da je od sve moguće dece koje imaju veštačke prijatelje, Josie možda čak i jedna od dece koje se... Koja je ostvarila najveću povezanost sa svojim AFM. Ja ne kažem da će svako dete ostvarilo povezanost, ali ako se ostvari povezanost, ne deluje mi da će ta povezanost da nestane samo, ja idem sutra kao to što smo se povezali, to je to. Ali taj objekat njene povezanosti umire pa umire. Ona je od početka svesna da on ima ograničen rok trajanja. Društvo je tako uslovljeno. Ti dobijaš sad prijatelja androida na sledećih 5 godina. Kad budeš spremna da odeš na koleđ, on ti više nije potreban. I to se zna unapred. Ali po meni emocije ne funkcionišu na taj način. Ne možeš kao, emocionalno sam se povezao sa nečim i sutradan idem na koleđ kao,
ok, to ćemo sve da presjetimo. Ne, ali nije, ali Vaso nije, pošlo je par godina. Ona na college ide sa svojih 17-18. Tako kad... je, a Klara već duže vreme sedi u ostavi za metle, da. I mislim, ova je postavila kutije da može da gleda kroz loza. Eto, setila se. Da, i to traje da bar 2 godine pre odlaska. E, kaže nam takođe Anabel, da sledeći put pričaju samo onoj oduševljeni knjigom ili firmom, ovako niko živ neće uzeti da na primjer, počita Divnu kao i Sunce. Ne, evo, neko nas je... Neko nam je rekao da smo dovoljno zanimljivi da uzme knjigu da pročita. Onda smo nešto pogrešili. Da. Ne, kaže, ja kažem, rekao sam kad nas plate za promociju. Samo da kažem, znači, ja stvarno, iskreno, i kada biramo ove knjige, ja zbog sebe prvo želim da čitam dobre knjige i da uživam u knjizi. I nijednoj knjizi ne prilazim a priori s negativnim stavom. Stvarno se trudim da budem benevolentan što više mogu, ali eto, posto neke stvari nas kupe, neke nas ne kupe. S druge strane, opet ima ova varijanta, ovo definitivno nije knjiga za ljude koji imaju jači žanrovski pedigre. Mislim, opet ja bih voleo da mislim da me to ne usovljava i da me ne ograničava kada čitam nešto što nije žanr, i što mi se dogodi ponekad, ali prosto ovo me nije kupilo skoro ni na jednom planu. Nisam joj poverovao. Nije me to što je vera, ljubav i nada, prosto me nisu emotivno dotakli. Mislim. A opet, kažem, ne dovoljno ljudi, nego mnogo više ljudi je u ovom videlo nešto dobro nego što je videlo loše, koliko sam ja primetio. Mada malo kad se zađe po Gudricu, kad se pogledaju ocene, nisu to baš sve oduševljavanja, ali možem o ukusima i tako to. Mislim, samo sam to htio da kažem, znači, nije nam cilj da ovde uzmemo knjigu koju ćemo da kasapimo, samo da bi je kasapili, jer radije ne bih čitao knjige za kasapljenje, ali bolje. Mislim, šta sad? Uspeli smo i Miću, doktora. Tu sam ja. Pazim vas, pažljivo. Tako da, eto, ne znam. Mislim, za kraj, ovo je negde bila delimično završna reč. Dajte šansu, evo, opet se javlja na Bel s početka, da naš prevod nije baš najbolji, to je ono što je Jelena pričala. Anabela kaže da je hrvatski mnogo bolji, moguće. Nismo. Sistem Jelene koje čitao još u prevodu. Ja sam poredila samo. Aha. Ja sam čitala na engleskom, ali sam povremeno poredila sa našim prevodom. Samo da nije do prevoda... Ono što definitivno može da se shvati, što se da videti iz svih ovih prikaza koje sam počito sam ih dosta, jeste da kome se svideo Never Let Me Go, svideće mu se i ovo neverovatnije. S druge strane, da li bih ja rekao da je ovo idealna knjiga da neko uzme da se upozna sa Ishigurom i da ga zavoli, pa ne. Ne mogu da verujem da neko voli Ishigura. Pa, dobro. E, vidi. Ja ti kažem, meni je prethodna knjiga njegova koju sam čitala bila zanimljiva i meni je bilo drago što sam je pročitala. Ja sam tek otvorenog uma ušla u čitanje ove knjige. Ali, što se mi... Očigledno mu bolje ide kad se ti upiti fantastika nego naučna fantastika. Meni je početak bio okej. Za razliku od Remains of the Day, meni je Remains of the Day bio najdosadnija knjiga koju sam morala pročitati na faksu od svih dosadnih knjiga koje sam morala čitati. Ali ovo je samo nagli neki sunovrat negde na pola, posljednja trećina je bila apsolutno katastrofa.
Tako da. A tu si izgubila strpljenje, recimo meni je ta posljednja trećina zapravo zanimljivija bila. Meni je sa početkom sam se poprilično teško izborio u smislu manjka želje da čitam dalje. Mislim, čitljivije nego, definitivno čitljivije od, kako se zove Bože, od pomenuta. Znači, to, ali to, to je prilike... Da, ali ne daj mi nikada da odem ti ili tako nešto. Ne, ne, Remains of the Day, nisam čitala Never Let Me Go, bar mislim, bar ne sećam. Ali, ovaj, ne znam, mislim da me više iznervirala baš zato što je, baš zato što je kao više mi obećavala od ove druge. I onda... Ništa nisam dobila od čitanja ove knjige. Osim divnog razgovora sa nama. Pa dobro, naravno, to je uvijek. Bonus. Dobro. Ovaj, pa ništa, hoćemo... ja sam u principu rekao sve što sam imao da kažem. Ovaj, također. Također, Sanja, ti također, Vaso... Da. Nemojte da čitate Ishigura, deco, to vam je. To vam je to. Čitajte, čitajte. Ovaj, evo, kaže Jarana Bobičasti, ja ga od sada zovem Buried Giant, mislim. Ubodite knjigu koja vam odgovara i bit će vam okej. Ovaj, mislim, ja bi za nekog ko voli bajke i fantastiku definitivno preporučila Gina da pročita, zašto da ne? Ali to nije fantastika, kaže Ishigura. To je, ne bude magički. To što rok, on kaže, mene iskreno ti kažem zabole uvo. Ovaj, Tijena, jer imaš ti nešto da vam kažeš za kraj, da možeš, ako možeš, trepni tri puta, ako su te oteli. Ne? Dobro. Nemam ništa, sve ste vi lepo rekli. Tijenin baš prikaz, sam uživala. Detaljan ćete imati priliku da pročitate u emitoru. Tako je, koji će da izađe u nekom trenutku. Emitar je gotov, samo što Boban treba da ga složi. Eto. I ovaj, pratite društvo, stranicu, Facebook stranicu Društva ljubitelja fantastike Raza Komočić i saznaćete kad i gde ćete moći da nabavite taj emitor. Što se tiče sledeće čitaonice, pričamo o knjizi, ja mislim, koji se zove Cloud Cuckoo Land. Vidi kakve je lepe mi. Evo i da sve. Posle 4 godine. Pa dobro, to su bilo teške. Dve posljednje se ne računaju. Da, dve posljednje ne postoje. Ovaj, evo, pričamo u knjizi za mjesec dana, najverovatnije uživo, koji se zove Cloud Cuckoo Land, Anthony Doera. Dura, Dera, Dira. Mislim, čovjek piše se D-O-E-R-R, ima dva R na kraju, što apsolutno ne znam šta znači. I pa to zbog tebe je... samo, inače. Da, da, i to je inače... Posle... Nema Jelena da prevede. Ne, treba nam Andrej da nam kaže kako se transkribuje. Ovaj, to je poslije Ishigura druga naj... hvaljenija knjiga iz prošle godine. Sad, šta da očekujemo? Šta god to značilo? Hoćemo da se usrećimo. Znači da imaš zapravo relativno ograničen broj blogova i književnih časopisa i ljudi koji se bave prikazima, ajde kažem uslovno rečeno malo zbiljnije od, ne znam, od mog ili tvog pisanja na Gudricu ili već šta god. Ovaj, i da apsolutno možeš da izvučeš javnu reakciju. To ti je ono, kao kad gledaš koji će film možda dobiti Oscara, mogu se pretpostaviti koje će knjige biti u nominacijama, hajpovane, pričat će se o njima. Da li će dobiti nagrade ili ne, to ne znamo. A posle toga u maju ćemo najverovatnije, ovaj, odlučit ću do kraja meseca, ovaj, čitati Hiperion, pošto nam je to 100. jubilarna čitonica. I u junu, za kraj sezone, nam ostaje knjiga koja se zove Kužne ptice, pretpostavljam. Ovaj, Plague Birds, ovaj, koja je jedina knjiga koja se do sad pojavila na svim spiskovima nominacija koje su izašle za ovu godinu, to jest za prošlu godinu. Znači, ona jedina ide u unutra i to je to. Find out. Find out. Evo, daj mi samo sekund. Nemam
nemam sve te stvari u glavi. Jason Sanford. I sad ti to znači mnogo. God bio. Ne, mislio sam da možda nisam slučajno čuo za čovjeka. Ne, to je izašlo. To je izašlo u septembru prošle godine. Ali takođe odmah hajpovano pričano ostalo i time ćemo da završimo zvaničnu sezonu 2021-2022, a onda ćemo da pođemo na letnju čitalnicu. Što se tiče sledeće... Zoom. Koje će biti na Zoomu? Da. Koje će biti na Zoomu? Pa pazi, najverovatnije ova uživo čitalnica sledeća, Sanja, ove ćeš ti, a i ja, pošto ću biti u Grčkoj, izgleda, u to doba. A možda i ja, pošto neću da budem verovatno u provinciji. Koji je datum? Pa dva... Stani. 29. je petak. Ne znam, 25. Da. 25. april? Da. Da. Ja nisam tu, sve definitivno. Ništa, možda ovdje i to organizujem. Ja tu, Bože, me sačuvam. Htio sam da... Gde tu? Ne, možda idemo u Severnu Karolinu, možda, vidjet ću. Hteo sam da najavim mi šta nam je sledeće dešavanje u klubu u ponedeljak, koje će biti prvo uživo dešavanje posle dve godine. Gasp. Ali pojma nemam, pošto još nismo napravili mentore. Čekaj, je li to sigurno sledeće nedelje, jer treba, ja mislim da Tijana treba da ima neku još jednu Zoom... E pa ne znam. Zoom tribinu, pa poslednje. Zoom ima sledeće nedelje. Zoom ima Tijana sledeće nedelje. Sledeće nedelje pričamo o novoj knjizi Ljene Pešikal-Njuštanović, o tipologiji fantastičnog romana za decu u Srbiji. I pošto Ljena živi u Novom Sadu i tamo radi, da se ne bi cimala do Beograda ili odsustvovala, dogovor je bio da se još ta tribina održi preko Zoom. Hvala Tijana, znači ostanite na kanalu da slušate. Posle toga bi trebalo da imamo razgovor, predstavljanje i ocjene knjige. A to će, to je negde... To će biti uživo. Ne, i to ide preko Zoom. To ide uživo. E, dobro. Ništa, eto onda još jedna nedelja na Zoomu, a posle toga se viđemo u Domu omladine. Osim verovatno čitaonice sledećeg meseca, pošto najverovatnije smo i dalje rasuti po celom svetu. Kako se zove, ostanite na kanalu Društva ljubitelja fantastike. Hvala vam što ste nas slušali i učestvovali i dođite nam ponovo. Eto.